Sam mi izađe. Nemate, nemate bajzera da znam. A, mišić ima, mišić ima. Slušaj, agent da ponesti nam 3 repera. Ako sam ja agent, beše B, dobro. Ja sam cijel. Jer mora zlatar ili? Mora zlatar, jednom sam. Jednom. Ajde, ja ću pečkat. Ajde, imaš. Ajde, hoćemo lunu. Imam, imam, imam. Idite unutra, vi krenite, ajdem na točno gorivo. Ajde. Klekni, klekni ovdje, klekni, agent, klekni, ne izlazi, klekni. Ponesi nam repairova obaveza. Ajde, klekni, klekni. Klekni ispred, ajde. Uzeću, ajde. Klekni, rekao sam! Jel imaš se? Dan, imaš pajser? Nemam pajser, moram neko da kupim. Moram da kupim. Ajde, čekamo. Kupiš ja usput. Imena, brzo. Imena, ajmo. Rexi Pereira. Drugi. Čekaj. Bao sam unis. Kako se zove? Markus Gunnarsen. Kakove? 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 Ja ću morati ovaj tatovaže da skidam. Čekaj, ove ovi kupuju. Nije zrako, svi ga to da... Pa jel moguće da nabaljaju pajster uslijed pljački? Bukvalno, da. Samo kad dođe policija, ne smiješ da im pustiš ništa, znači non stop mora održiš. Okej. Ekstra, požalost, ti ne moraš žuriti, ti kad god dođeš, dođeš. Si gledan ti? Nisam, nisam. Momci, koliko vam treba? 3-4 minute. Ajde. Hurry up, guys. Hoćemo se mi skint? Ne. Ma ne znam. Samo imena, čuvajte. I to nam je najvažnije. Da, da. Samo govorite agent, nije bitno. Priđeš i kažeš agent, nije bitno koji si. Ugaz svjetla. Kako radite, momci? Za nikoga, za sebe. Šta radite, čim se bavite? Ma ničim. Kockate li? Kockamo, ali nemamo ništa, brate, od toga. Mi smo ovo... ko kokusi. Ko šta? Ko kokuzi, išli smo prema pecanju i vi... A ja sam uzeo pajster, samo da znaš. Ljudi, jel ima neko radi od policije, bar jedan da prisluškuje konstantno? Blokirali su pristup, ne može se ući. Jedan je njihov. Stranje. Ima... Ne znam, neki znaju to da hakuju, znaš. Ozbiljno? Da. Ne znam to. To sam čuo ja. Možeš hakovat da uđeš. Treba ti neki... Agenti, ko prigovara? Aj ti. Agente ti. Možeš ti, ajde ti pregovara. Ajde ti. Šta je došla policija već, a Jusufi? Nije, nisu ni krenuli mi, nemao baš se. Ja mogu da govorim imena, pošto sam ja odvojen od vas sam. Da, ali opet ono. Dok ne dođem, da. Bolje reći agent je, znaš, agent je. Dobro, da, okej. Ne, uzimam ja laptop, dolazi 25 sanja. Može. Ali ima samo jedan, treba nam još jedan da znaš. A sad ćemo mi zlatar, ušli smo već. Ajde da vas pitam šta mi tražimo. Znači, šta tražimo? Mi tražimo slobodan prolaz. Bez GPS-ova da nam ne kače na auta. Bez spajkova.
I to. Ej, momci. I još nešto. A to je valjda to. Na primjer, ako budemo bežali, treba će nam valet. Ja nemam nijednu auto na valetu. To je tvoj problem, care. Uff. Momci, budite da. Mirni i to je to. Hoćemo, očekati. U redu. Čujemo se. Akcija je krenula. Akcija Zlatara. Kako već onako da držim konstantno pištolj uperen? Stick up. Znači kako da... Ljudi, imamo li mi dva auta ili nemamo? Jedan. Pa kako da povedemo... A oni ostaju. Pa čekaj, oni upere pištolje u nas i šta da radimo kada nas krenu pucat? Ništa, ja ću da dam po gasu. Samo ti nemoj pucat. Pa dobro, ali ko nam daje sigurnost da ćemo do auta doći živi? Moćemo, nećemo, nemaj on... Do duše sad imaš pravo pucat, sad smiješ po njima upalit. Ali nemoj to rad, to je onako kažem. Onda će i oni moji po nama pušati. Neki sunrise je došao. Otiš. Okej. Samo nemoj pucat agente i to. Okej. I ništa van planova, nemoj neko na svoju ruku nešto da radi da drugi nisu upućeni. A vas dvojica, gdje ste još ti bili kraj mene sa... Ja sam na dokovima. Koji? Tu, kod 39, tačno kad se padnu vodu. Ođe još sve. Ođe. Ima ih četvrlo. Prijavio koliko nas imao, prijavio skoro. Kanta. Nemam cijelo. Alo, bez gluposti, gospodo. Samo sekund da provjerim da li nas ima uopšte, pošto imamo trenutno neku akciju. Da li da dolazi, imamo zlata ili ziko ili... Važi. Agent Z, da li dolazi? Šta mi imamo, čekat, jel ih ima? Dobro. Treba nam što više. Treba vam hrane. Kakva je ovo muzika, evo te. Da, pokupili smo sve dijamante. Momci, jeste li nervozni? Dobro, to. Jesmo, nemojte, molim se. Debeli, gdje ti maska?
E, momci. Alo, malo distanca, malo distanca, alo. Alo, distanca. Distanca. Vrati se iza vrata. Znači ništa. Da li ste planirali malo da ih... Opušteno, ne. Ništa opušteno, vraćaj se. Ajmo, vraćaj se. Da bježimo ili da ih isto kad dođu, a? Jel me čujete dobro? Čujemo te perfektno, znači zahtijevam 15 sekundi vremena, zahtijevam bez zaustavljanja i bez spajkova, bez gluposti dobro. I ostaće taoci živi, hvala. Ja sam samo došao kažem da mora sačekati brzo. Nema da sačekamo čoveče, brzo, šta da sačekamo? Znači imate, znači 15 sekundi tražim. Slušajte, gospodine... Znači da svi ostaju na broju. I vaše snage, i ova dva ovdje gospodina. Znači da svi ostaju na broju, 15 sekundi tražimo. Ostanite mirni, pusti nam put pod noge i sve će biti u redu. kuca vam neko, gospodine. Šta je ovo? Samo sekund, tu sam ja opet. Hoće da nas dekoncentrišu, pucit ćemo u taoca. Bolje nemojte, znači brojim do 30. Znači da mi afirmirate ove moje zahtjeve, inače jedan pada. Znači zahtjevi ne budu li akreditovani u roku 15 sekundi i padaju ljudi. Jedan, dva, tri, četiri. Znači sve što zahtijemo je bez GPS-a, bez pratnje, 15 sekundi vremena i svi će biti na broj. Jel' jasno to? Čujemo se. Ima problem, vidi trenutno ima jednu akciju, nema nas puno da ganjamo. Ne zanima nas to čovječe! Kakav je ovo roleplay ba? Hoćete vi reakciju da dobijete? Hoćete, znači ja brojim do 10, jedan pada, afirmacija, bez GPS-a, bez pratnje, bez spajkova, 15 sekundi vremena, sad! Odgovor tražim afirmirani. Ja, druže, nas nema da mi jurim, ja znam da... Agent, sad jesi. Evo me to uzam. Neću ovdje da juri, šta? Još bolje za nas, ne pobjegne. Šta, to je to, idemo open fire onda. Ne, kako? A? Ti, agent, sad ti pritisni s leđa. Ej, agent, je, sad pucaj kako je, al kad pucaš... A nije dobro, agente. Nekog su na ispred ovoga, šejkali, kako se to zove, strujom ga udarli. Tejzali, mamuj. Pucaj taoca, pucaj ga, pucaj taoca jednog. Pucamo taoca. Jedan taoc pao. Nemojte, molim vas. Ne puci. Nema pucnjave. Dobro, ali umrtvljavo sam taoca. Kuda ti jebem? Ja ne znam, druže. Deri se da je slučajno. Slučajno. Ode drugi taoc, brojim do 10. Pusti. Ne, stani. Krug, stani. Stani, izađite. Alo, znači zahtijevamo 15 sekundi, znači. Slušaj, pustite taoca. Šta ba nastav, napravili smo open fire! Deri se slučajno! Slučajno ba, još jedan na životu! Što ste upucali? Tu ste mi rekli da pucam, jebe vam sušu pičku. Pa ti, nemoj da pucaš. Alo ba, vraćaj se napolje ba. Vraćaj se ba napolje, ode čovjek. Pade čovjek ba. Ne pucaj. Ti si prvi pucao jebote. Vraćaj se ba napolje. Alo, ubili ste taoce. Brate, ti si kriv, razumiješ? Hapsiš me tu, brate, bez... Ti si kriv, jebote, ja čekam. Agenta, šta ćemo agenta? Šta da radimo ljudi, rekli ste mi da pucam. Sve okej, ti nisiš da krije, brate, oni su me zavezali. Siner, brate, brate, došao mi Suki, došao. Stari,
ja ga uhapsim i... Došao najveći, a? I poprim, kao slučajno. Ko? Čekaj, ja smirim situaciju ja, pustite sad ja pregovaram, šuti. Samo da mi stavi se tu. Iskreno, mislim da nema ovdje... Ja, majko draga, boli. Razumiješ? Slušaj, Agent J. Da. Krenu se ti da daješ glave ako krenu. Znači kreću 90% na nas. Okej. Da. Okej. Da, hoćete, dosta pomognite nam. Pomognite. Imaju zovek. Da, sve to je po 300 mjeseci nije. Kada dođe od vas dvojci ovdje do mene? Ja sam upozoravao! Brate, open fire, ljudi ne znaju šta je ovo, šta rade ljudi, bro. Kaži slučajno, kaži molim vas slučajno. Ama kako da govorim slučajno kad znaju da sam pucao, znači jebote. Znači još jednog trebaju da održavaju na životu, nema veze što je jedan pao. Siki je tu negde. Jesmo preživjeli, šta kažu? Ne čujem ništa. Ne čujem ništa, približio sam se skroz da ih čujem, ali rekli su samo da moraju, ne smiju ništa, znači ne smiju da napravi nikakvu raciju, još jedan živ. Boli. Oborit ćemo ga. Zadnje upozorenje. Oborit ćemo ga. Ziko, zovi bolnica, umrijet ću ti ovdje na... Slušajte, znači... Oh. Slušajte, ja sam rekao da ću ga pucat, jedan je pao, drugi će ostati živ ako nas budete slušali, završna priča. U redu, mogu ostala dva uvjeta. Ostala dva, bez GPS-a, bez pratnje, 15 sekundi vremena. Znači, svi ćete ostati na broju. Ukoliko bude ova afirmacija, znači, napuštamo situaciju, imate jednog živog taoca i to je to. Znači, bilo je upozorenje, čekao sam informaciju, morao sam pucat završno. Nema dva, traži, bez GPS-a, bez pratnje, znači, bez GPS-a, bez pratnje. Bez ikakve pratnje, 15 sekundi. 15 sekundi! Ne, ja ne mogu više čekat, ja sam lud. Ja ne mogu, ja ću gubiti, moram da vam daj auto. Znači, brojim do 10, pada taoc, znači pucamo. Krenite za, sad čekaj vidimo, kolege, ste svi spremni, kolege. Kako vam sutra drugi? Al 15 sekundi bez pucanja! Koga? Pones ga ti. Mene. Mi smo upirili pištolj, pones taoca. Ne, on ostaje. Jebeš ovoga! Stao sam. Gdje ste vi na treći? Izaži, digni se. Čekaj dok... Kad... Znači... Tvog ćete pustiti. Kog ćemo pustiti? Mić. Koga ćemo pustiti? Ne puštamo tog ne puštamo. Nema od tog ništa. Nema od tog ništa, to zaboravite. Znači imate 10 sekundi, znači pucam u taoca. Samo malo. Probit ćemo taoca svega minuta. Ja ću ovog sad... Nemojte, mali. Kaže, ne znam šta je ovog. Ti trebaš da ideš ispred nas sa dignutim rukama. A živo. Da. Ne kreći još. Jeste spremni? Spremni smo. Ništa ne radi. Puštamo taoca one sekunde kad... One sekunde, provjer gepek. Kak se provjera gepek, vi morate, vi to znate. Iza leđa, agent je. Ništa. Ko će da vozi? Agenta, ti vozi, agenta. Mislite da smo mi amateri mrtvi. Dobro, puštam ga. Pomjer se. Ja vozim, ajde. Ne ti Jusufe, ovaj crveni, bolje crveni. Pusti ih malo. Čekaj, stani. Sedaj, brzo. Stani. Ništa još. A gdje ste vi na 39? Ne još. Mogu li ja kolegi? Ne. Bježi, ajde! Zatvori vrata! Čekaj! Pa bježi, šta čekaj? Što su čekali ljudi ba? Što ste čekali ba, retardi? E, Sineru! Sineru! A nije Sineri, ovo, to su ti imac. Brate, nemoguće! Ili ga ići? Što se desilo?
skripta za headshote, sve, ne kontam. Ovo je fail, brate. Eto. Šta ću ostavim? Pretražio sam ga tu. Ko je prvi pucao, jebote? 15 sekundi da se ne puca dok ne sjedem u kola. Ovo je fail bio, brate. Kakav je ovo rape? RP. Ovo je FPD-a. Ko je ubio Tauca, ba? Gdje je ubijen Tauc, ljudi? Al gdje smo ubili ta... Al kakav je može biti moj fail? Ovo je stani, stani. Treba pomoć ovdje. Kako sam ga ja ubio, ba? Gospodine, molim vas, molim vas. Ovo je moj kolega. Samo čekaj to. Nikog ne diži dok ne kaže. Dobro, dobro. Prvo Tauce. Ko su Tauci? Turšijel, ovaj Tauc tamo. A onaj onda je nije. Al 15 sekundi?